smo u mojoj kuhinji koja je u crveno-belim bojama. A ja ću danas da vam pokažem kako porodica Šuka pravi domaću picu. Tako da danas ću vam pokažem, a mi možemo da počnemo. Hoćemo li? Fiu! I prvo ćemo da počnemo sa testom. Za testo vam treba topla voda, kvasac i šećer. A sad ja ne znam šta je od ova dva šećer, pošto sam sipala u dva čepića, a imam i soji šećer, tako da morat ću da probam. Ovo je so. Ok. Sigurna sam da je ovo so, dakle ovo je šećer. Ovdje imam ja moju slatku vanilicu i... šta je ovo? I varijače, da. Znam se baš u termine ove kuhinske. Dakle, prvo ćemo sipamo vodu i onda ćemo da ubacimo kvasac i da ubacimo šećer. Izgledam ko veštica, neka i sad pravim svoj napitak. I sad ćemo da ostavimo da kvasac odradi svoju magiju, a mi ćemo da sačekamo jedno 5 minuta. I sada, kada je prošlo jedno 5 minuta, sada ćemo da uzmemo ovo brašno i da malo po malo sipamo i onda ćemo da miješamo. Vidjet ćete na šta mislim, dakle... Ajde, i još samo malo. Dobro, ovo ćemo sad, pošto smo sipali pola činije, sada ćemo ovo da stavimo sa strane i onda ćemo ovo što smo sipali da dobro promešamo. I kada smo ovo promešali, sipat ćemo malo soli. Ne znam koliko ovdje ima, ali vidjet ćete sve mere će biti u opisu. I onda ćemo da stavimo malo ulja. I poenta je da vam ostane jako malo pri kraju. I onda ćemo to što ostane pri kraju na kraju staviti, vidjet ćete u svakom slučaju. I sada ovo treba jako dobro da se promeša. I sada ćemo, kad smo ovo sve dobro promešali, dodat ćemo još brašna koje je ostalo. Mogu li sa rukom? Mogu? Wow, moj srećan dan. I sada ćemo od našeg testa da napravimo lopticu. I sada kada smo napravili ovu lopticu, jufkicu ili kako voli da zove to, stavit ćemo u ovu čantricu i onda ćemo da pospemo sa uljem. I ostavit ćemo ovo testo da se odmori, ali ja se neću odmariti, ja ću da učim hemiju. Pola sata treba da odstoji. Bye! I dok sam ja naučila hemiju, ovo testo je naraslo. Prvo ćemo da uključimo rernu na 250 stepeni. Dok se to greje, mi ćemo da pouljimo ovu tacu. Voila! Kako je ovo mekano. I evo ja ću sada da raširim ovo testo po tepsiji. Ako se raširi, onda se vrati i ništa me ne razumete, jel? Sada je na redu pečenica, dakle sada ćemo da iscepkamo pečenicu i da stavimo na našu voljenu picu. Pobrinite se da uopšte nema mesta gde može da se vidi kečap. I to je sve što imam da vam kažem. I evo sad smo ovo sve lepo rasporedili. Ok, sada ćemo da narendamo kačkavalj. I ne, ovako samo drži rendalica Milice. Ti izađi. Ok, to je valjda dovoljno. I sada ćemo, kad smo stavili... Ok, morat ću presno da govorim i sada. Na redu su pečurke, dakle sada ću da... Kako sam rekla sada? Stavit ćemo sada... Stavit ćemo pečurke
na našu picu. Dakle, slaninu stavljamo da bi pizza bila sočnija i da bi bila boljeg ukusa. Savršeno! Na redu je naš voljeni origano. Ga ću ovako da stavim kao kulinarski ekspert. Iako nemam pojma koliko treba da se stavi, ali okej, nema veze. Dakle, sada ćemo u rejer. Dobro, neću ja u rejer, nego pizza će u rejer. I sad kad smo sačekali oko 20 minuta, sada ćemo da naredamo opet kačkavalj. Dok je ovako toplo, jer ako nije toplo onda se neće istopiti, jel? Logično, okej. I sada ćemo da stavimo opet moj domaći kečap. Evo kako je ovo mekano. I ovo ne ide po centru. To je skroz okej. Ne znate šta propuštate. I evo je. Prvo parče je gotovo. I sada ću ja moje parče da dekorišem kako bi moglo da idu na Instagram. I sada ćemo da uzmemo majonez i stavimo na picu. Ja volim majonez, ako vi ne volite, meni je jako žao. Ali ovo će, em što će lepo izgledati, em što će biti mnogo ukusno. Stavit ću malo origano sa strane, iako to neću pojesti. Ali za sliku sve, što da ne. Jo, kako je ovo lepo, izgleda kao iz nekog onog časopisa hrane. Hranskog časopisa. Nemam pojma. A ja bih stavila jako živu pečurku, ali ja mislim da to nema point. I evo, moja pizza je gotova. Sad ću da vam snimim izbliza i onako da vam krene voda na usta. Vi nemate pojma koliko je ovo dobro. Došlo se onako topi u ustima i kao što vidite testo je baš onako debelo i mekano. Nadam se da vam se sviđa ovaj recept za picu i uopšte pizza koju sam napravila. Ako jeste, onda lajkujte ovaj video i u komentarima napišite šta želite da vidite sledeće nedelje. Ako napravite picu uz pomoć ovog recepta, obavezno mi pošaljite na Instagram. Tu će negde pisati moj username. Pretplatite se na moj kanal kako bi vam stizalo obaveštenje kad god postavim novi video. Kao što znate, ja imam ovaj serijal koji se zove Cooking Time, tako da ako želite da pogledate još videa, imam ih 4, 5, 6, 5, ne znam. I da, možete da mi napišete u komentarima neki recept koji vi volite i koji želite da ja napravim u sledećem videu. A mi se vidimo za 2 nedelje. Bye! I ne mogu da vas dohvatim, kao i uvijek. I sad, što sad radim? I sada ću ja to da... A snimala sam? Aha, okej. Zato... Prethodno smo upalili ringlu, to je rare, okej. I sada ćemo da ostavimo... Vam se sviđa ovaj recept da... Ne mogu ni teglu da otvorim. Evo. Kecel će uvijek pomogne.